Krić, zamenik specijalnog tužioca za ratne zločine. Dobar dan. Dobar dan. Pre svega, da li su ovi podaci, sedam ljudi u Srbiji i šest u Crnoj Gori uhapšenih, konačni? Čini mi se da ima još neki novosti. Među vremenu, da je još jedno lice u Crnoj Gori privedeno, tako da je sada 7-6 trenutno stanje i kao što je ministar policije najavio, ove akcije su još uvek u toku i u jednoj i u drugoj državi. Čuli smo da je pet osoba koje su uhapšene od sedam koje su uhapšene u Srbiji osumnjičeni su za ratne zločine pred sudovima u Crnoj Gori. Za što su konkretno oni osumnjičeni? Tako je, dakle, njima se stavlja na teret da su učestvovali u izvršenju krivičnih dela ratnih zločina na Dubrovačkom ratištu. To je sve što za sada mogu da kažem. Kao što su najavili, oni su u ekstradicionom postupku i za njima Crna Gora traga već neko vreme. Da li ima obrnuta situacija od ovih koji su uhapšeni u Crnoj Gori da su u Srbiji osumnjičeni za ratne zločine? Ne, u ovoj grupi za sada se radi o organizovanom kriminalu i predmetima iz redovne nadležnosti, dakle ubistvima i nekim težim krivičnim delima. U kojoj meri i na koje sve načine sinoć potpisani sporazum sada olakšava saradnju tužilaštava i nadležnih organa policije i ostalih Srbije i Crne Gore? Pa ja ne želim da budem previše dramatičan, ali mogu da ga nazovem istorijskim. Kao što znate, na ovom području veoma često su se kriminalci iz jedne države sklanjali u onoj drugoj državi i na ovaj način su i Srbija i Crna Gora emitovali jasnu poruku da nema utočišta na teritoriji ove dve države u budućnosti za kriminalce. Mislim da je to upravo i ona poruka koju Evropska unija želi da čuje, jer da nekako posle potpisivanja ovog sporazuma koji se sada tiče i ratnih zločina, uvezan je jedan veliki paket koji je u stvari i rezultat inicijative Ministarstva pravde, potpisivanje ugovora sa Bosnom, Hrvatskom i evo sad sa Crnom Gorom. Mislim da smo na taj način upravo poduprli regionalnu saradnju i upravo dali signal Evropskoj uniji da Zapadni Balkan više neće biti mesto gde nastaju, već da se rešavaju problemi. Pomenuli ste sada da u ovim današnjim uhapšenjima u Crnoj Gori nisu ljudi u Crnoj Gori uhapšeni koji su u Srbiji optuženi pred određenim sudima za ratne zločine. Da li vi možda imate, već za kriminal, da li imate saznanja da neko od osumnjičenih za ratne zločine se nalazi u Crnoj Gori? Svakako da imamo, pazite, za sve one za koje ne znamo gde su mogu biti u Crnoj Gori. Mi nemamo saznanja za sada da one za koje mi tragamo, koji su u nekim našim istragama ili predkrivičnim postupcima da se nalaze u Crnoj Gori, ali svakako će ovaj ugovor doprineti da pravda ne bude samo spora i dostižena, već da bude veoma efikasna. Recite mi, da li se ovaj sporazum na neki način odnosi i na to da najtraženiji haški optuženici možda sada treba više da strahuju nego što strahovali do sada Mladić i Hadžić? Pa ne bi bilo korektno zbog naše kolege iz Crne Gore da postavljam takvo teorijsko pitanje ili teorijske pretpostavke, ali u slučaju da se oni nalaze na teritoriji Crne Gore, svakako oni će biti direktno izručeni Hagu, tako da to nema veze sa ovim ugovorom. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala i vam. Obrenove Krvi, zamenik specijalnog tužioca za ratne zločine.